Poštovani predstavnici medija, prvo da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu na ovu medijsku konferenciju. Da vam se predstavimo, ovo je Nebojša Jovanović, ja sam Dragutin Radosavljević i mi smo odbornici u Skupštini opštine Brus, sa liste grupe građana za Brus, dr. Dragutin Radosavljević Duta. Razlog zašto smo vas pozvali je da vas obavestimo javnost o delovanju naše grupe u zadnjih 6 meseci od izbora, a u skladu sa našim programom i obećanjem da ćemo delovati transparentno. Ja ću vas sad obavestiti kratko o našim početnim koracima, nakon toga će Nebojša da vas detaljnije obavesti o našim delovanjima i našim aktivnostima. Naime, na prvoj konstitutivnoj sednici nakon izbora mi smo dali podršku izboru organa opštinskih, znači izboru predsednika opštine, predsednice skupštine i opštinskog veća, smatrajući da moramo da poštujemo volju naših sugrađana iskazanu na izborima. Takođe smo podržali i predložene promene direktora uz uverenje da nova vlast treba da donese i novu energiju. Na većini tačaka koje su se odnosile na finansijske izveštaje budžetskih korisnika, bili smo uzdržani zato što nismo upućeni u delovanje i rad prethodnih opštinskih organa. Takođe na tačkama gde smo birali upravne odbore, nadzorne odbore, opštinske odbore, tu smo takođe bili uzdržani očekujući da vidimo kakve će biti rezultati rada ovih organa. O daljim aktivnostima našim, Nebojša će vas obavesti. Hvala na uvodu i da se zahvalim, da kažem, medijima. Mi smo u nekom prethodnom periodu ostali dužni građanima, slali smo, da kažem, neka saopštenja javnosti, prenosili ste to i zahvaljamo se na tome. Vi ste tu jedini mediji koji pratite ovu grupu građana i naravno se da ko će da bude nas ubirali građani, bez obzira na političku pripadnost i na sve ostalo. Mi smo izašli na izbore sa jasnim programom, sa grupom građanom, sa nosiocom listom. Dobili smo, da kažem, ta dva mandata sa jasnim programom, sa ciljem i sa 5 principa: znanje, poštenje, mladost, struka i obrazovanje. I na tome, da kažem, zasnivamo našu aktivnost i naše delovanje i, da kažem, naš program koji smo predstavili u 14 tačaka, koji je bio dostupan građanima opštine Brus, gledamo da sprovedemo. Naravno da smo bili u nekoj konkurenciji na samoj izbori između lokalne vlasti i republičke, gde su svi imali svoje stranke, mi smo samo imali građane, građane su nam dali poverenje toliko koliko smo dobili, dobili smo 2 mandata, nešto malo nam je falilo, da kažem, za treći, ali nema veze, mi smo tu, otvoreni smo prema svima, sve ono što je dobro podržavamo, sve što je loše kritikujemo. Za ovaj, da kažem, prethodni period od 6 meseci, gde je bilo 6 skupština, mi smo bili, da kažem, aktivni, podržali smo izbor predsednika i opštinskog rukovodstva i, da kažem, taj program koji su oni ponudili građanima opštine. Nadamo se da će taj program da ostvare u nekom narednom periodu. Ovih 6 meseci je, da kažem, prošlo u izveštaju o sagledavanje dugovanja opštine Brus, o, da kažem, nekim aktivnim instanima koji su bili u mesnim zajednicama, u preduzećima, u ustanovama zdravstvenim, osnovnog obrazovanja i svega ostalog. Mislimo da još i nema tačno stanje u kakvoj se situaciji opština Brus nalazi, same ustanove, a da ima ogromnih problema. To vidimo svakodnevno na skupštinama koje se održavaju, a bilo ih je 6 do sada. Mi smo na svakoj skupštini bili aktivni. Hoću da kažem samo da je i danas bio 3. rebalans budžeta opštine Brus, znači da budžet za 2020. godinu nije bio realan, a nije bio realan iz razloga zašto se vrši, evo, već 3. rebalans. Prvi je bio u februaru, drugi je bio u septembru i evo danas 3. Znači nisu usklađena, da kažem, prihodi i troškovi. Vidimo da je 2. rebalans budžeta bio, da kažem, zbog same situacije u Republici, zbog COVID-a, zbog same situacije zdravstvene, da je sva ta neka, da kažem, donacija, odnosno finansiranje iz ministarstava za škole, za domove, za stare ometene lica, da je to stopirano, da su sredstva koja su trebala 300 miliona da dođu u Brus usmerena za zdravstvo, za COVID bolnice i sa tim se slažemo, zdravlje na prvom mestu, čovek i sve ostalo, ako toga bude bilo, bit će investicija i bit će prioriteta u nekom narednom periodu na kome treba da radimo. Mi kao grupa građana, dr. Radosavljević Duta,
stojimo otvoreno i pričamo istinu i ono što kaže sam naziv je bilo pošteno i ništa drugo. Zato tražimo pitanje i odgovore i od prošle vlasti i od buduće, odnosno sadašnje. Nekima se to svidi, nekima ne, ali mi smo tu ispred građana, ne dugujemo ništa nikome i mislimo da je u interesu građana da se zna istina, a kad se zna istina onda znamo u kom pravcu delovat ćemo i da vidimo šta su to prioriteti opštine Brus iz nekog ranijeg prethodnog iskustva, šta opština Brus treba da očekuje od nas, odnosno nas kao grupe građana, prevashodno od, da kažem, nosioca vlasti, a to je, znamo da je SNS, SPS, vidimo da je sada i pokret, odnosno penzioneri da su podržali u narednom periodu, tako da, a i neke druge grupe građane glasaju za svaku tačku dnevnog reda. Mi ono što smatramo da je dobro, mi podržavamo, ono što ne, tražimo odgovore, ako ih dobijemo, mi glasamo, ako ne, da kažem, mi smo protiv toga. Ja bih se sad osvrnuo, da kažem, na te neke prethodne sednice i sam rad opštinske uprave, odnosno, da kažem, javni preduzeće i ustanova za ovih 4-5 meseci i onda da čisto, a i mi smo postavili x pitanja tu da je i predsednica sama izlazila i davala odgovore građanima koliki je budžet opštine Brus, gde se troši i kako se troši. Uočeno je znači da je budžet najviše trošen preko mesnih zajednica, da je išlo tamo gde je nekom, da kažem, ukazivo prema trenutnim prioritetima da su bili opravdani ili ne, to će vreme da pokaže, da je ulagano u javnu rasvetu i u neke druge stvari gde mislimo prema našim saznanjima i saznanjima građanima da to nije bilo potrebno i zato imamo mnogo problema sada trenutno i u JKP Rasini i u sportskom centru i u domu zdravlja i u opštinskoj upravi gde sve to nešto što je rađeno godinama, da kažem, i samom situacijom epidemiološkom sada dolazi na naplatu. Mi uvek kažemo budžet treba da bude u skladu sa zakonom, u skladu sa prioritetima i da na prvom mestu bude čovek. U ovoj sada trenutnoj situaciji koja jeste, a doktor će se složiti sa time, da je prioritet zdravlje građana, odnosno čovek i sve ostalo. I da sve te neke planove i investicije koje treba da budu u nekom narednom periodu treba da budu usmerene u zaštiti zdravlja ljudi, a onda sve kasnije da bude na tom. I danas smo na Skupštini, da kažem, mislim da će biti poslednji u ovoj godini, to i pričali vezano zato što su imali te kapitalne investicije i da nešto mora biti prioritet sada i da se tu sredstvo usmere, a kasnije kada dođe vreme kad se sve ovo, da kažem, stabilizuje, usmeriti da li u mesne zajednice, da li u neke druge kapitalne projekte. Građani treba da znaju da opština Brus kao svakim danom je sve manja, da ne kažem, i u jednom i u drugom pogledu i po broju stanovništva i po broju privrednih subjekata i sve ostalo i da nam treba, oni mi koji smo ovde ostali, da nam treba jedinstvo, da nam treba, da kažem, ideje koje će da budu na korist svih građana opštine Brus. Ako to ne shvatimo i ako svako, da kažem, ima neke svoje prioritete, mislim da od opštine Brus neće biti, da ne kažem sad glupo je ništa, ali da će biti i dalje u nekoj silaznoj putanji. Vidimo da 2021. godini bit će popis stanovništva, tu ćemo videti koliko opština Brus je izgubila za ovih 10 godina i ako po zakonu o lokalnoj samoupravi novoj koji je 2018. godine donet, opština koja ima ispod 10.000 stanovnika gubi status opštine. Ako izgubimo status opštine, onda će biti to svih nas koji smo bili u zadnjih 20 godina i ja kao dva puta odbornik i nosioci vlasti koji su bili u prethodnom mandatu i ovo biće, da kažem, naša greška, odnosno naša odgovornost za sve to što se desili. Nadam se da će uz, da kažem, razumevanje i sadašnje vlasti i nas kako grupe građana i onih bivših, ako je, da kažem, interes Brusa na prvom mestu, da izbegnemo tu situaciju. U svemu tome, mi smo, da kažem, ovih zadnjih 5 skupština, prvo ono neću ni da računam jer je bila osnivačka, da predložimo, da kažemo da šta je prioritet, da je to prvo zdravlje, čovek, nova radna mesta, investicije, vodosnabdevanje, da kažem, kanalizacija i osnovno obrazovanje, predškolsko, pa onda sve ostalo, put, da kažem, javna rasveta i sve to. Koliko smo mogli da se izborimo, mi smo se izborili, vidimo da u narednom periodu i u budžetu za 2021. godinu finansiranje preko mesnih zajednica više neće biti, osim za vraćanje dugova iz prethodnog perioda, da će sve ići preko opštinske uprave, da će biti veća kontrola kako se pare troši, da se prioriteti znaju kako i po kom osnovu
biće, da li će biti u prvom kvartalu ove godine, odnosno naredne ili u nekom drugom, i mislimo da nešto se novo menja u odnosu na nešto što je bilo do sada i praksa. Znamo da više nema para, da ono što ima treba da se rasporedi kako treba, ono što može da se uštedi i da se zajedničkim našim, da kažemo, sugestijama, primedbama, idejama usmeri tamo gde treba. Mislim da je zdravstvo sada na prvom mestu, tu je doktor danas bio dosta aktivan i predlagao je neke, mislimo da imamo neke nagovešta da će to biti. Znamo da sve ne zavisi od opštine, da mnogo šta od Republike dolazi, ali mi smo tu da kažemo šta valja, šta ne valja, a na vlasti je da odluči sa svojom skupštinskom većinom šta i kako dalje. Malo pre sam se osvrnuo na budžet, bilo je rebalans jedan, drugi i treći, evo danas je taj treći, da je na 623 miliona dinara, znači budžet sveden sa 957 koliko je bio planiran za ovu godinu, da je najviše opet otišlo za mesne zajednice, da je 122 miliona, malo pre imali smo, da kažem, tu sa bivšim predsednikom, da kažem, nekih sučeljavanja, da kažem, političkih, niko ovde nije protiv izgradnje puteva i svega ostalog i reagovanja i finansiranja u mesnim zajednicama, samo da se znaju prioritetu, da se odrede troškovi, nadzor, da se provede zakonska procedura i sve ostalo. Mislimo da će u narednom periodu ta praksa izostati i da svaki novac koji dolazi znati kako se troši. Naša ideja da, kao što sam malo pre rekao, zdravlje na prvom mestu, investicije, nova radna mesta, da se poljoprivreda stavi na mesto tamo gde treba, da kako smo mi poljoprivredna opština i 70% opštine Bruse, građani opštine Bruse bavi poljoprivredom, da i tu mora da bude subvencija mnogo veći po uzoru na druge opštine i gradove, da za javnu rasvetu koja se troši 22 miliona dinara za osvetljenje i za održavanje, da se uđe poput grada Kruševca i nekih drugih opštine i gradova u javno-privatno partnerstvo, gde bi se zamenile sve ove svetiljke sada koje su led, koje su natrijum živine zamene sa ledom, da u narednih 15 godina Brus ima redovno, da kažem, javno osvetljenje sa mnogo manjim troškovima, gde bi taj koji bi uradio, poput, kažem, grada Kruševca, održavao narednih tih 15 godina. Ali pre toga da se popišu svi, da kažem, u mesnim zajednicama, svi objekti, odnosno svi stubovi javne rasvete koji su rađeni, da je opština danas i ne zna, još nije, da kažem, nema tačan broj, da se utvrdi gde ima opravdanosti da bude javna rasveta, gde nema, normalno da se donese neki pravilnik, a onda posle toga da se uđe To je jedna ogromna ušteda, da kažem, u budžetu, pored nekih drugih ostalih stvari vezano za mesne zajednice. Vidimo da budžet za 2021. godinu biće, da kažem, najviše vraćanja starih dugova, preko mesnih zajednica 21 milion, za kredite 24 miliona, da se negde od Republike očekuje 29 miliona za kapitalne investicije, nismo danas čuli koje su, ima, da kažem, 20-ak tu. Naš je cilj da građani imaju svi podjednakan tretman. Šta to znači? Znači da svaka mesna zajednica, da kažemo, šta je po prioritetu, a građani će da odluče šta je prioritet u svakoj mesnoj zajednici, da se to odradi. Ako u ovoj godini nema za sve, ima za 20%, u sljedećoj godini 30, 50 i sve tako dalje. Da građani biraju, odnosno građani u mesnim zajednicama biraju šta im je potrebno. Da li je to vodosnabdevanje, da li im je to javna rasveta, da li im je to put ili nešto drugo, a ne neko pojedinac, bez obzira kako se on zove. To smo danas sugerisali i pričali. Vodosnabdevanje, znači IKP Rasine, da još sam radimo i svi građani čuju i znaju kakvi su dole problemi, vezano i za vodosnabdevanje, i za deponiju, i za samo funkcionisanje i sve ostalo. Ja sam danas više puta rekao da dvore mora se odrediti prioriteti u kom pravcu IKP Rasina može da radi, sa kojim brojem radnika i šta to opština može da finansira, a kako mi da se opredelimo. Jer očigledno da para sve manje ima, a da kažem i stručnjaka i nekih predloga gde bi i u kom pravcu Rasina trebala da ide sa nekim novim, da kažem, predlozima, jer je ovo stanje neodrživo. Ja dole evo već sa 5 godina i nije važno što sam ja dole, ili važno je šta građani dobijaju i kako će biti u nekom narednom periodu. Znamo da imamo problem azbestnih cevi 48 godina, ja sam to i u prethodnom mandatu pominjao dok sam bio odbornik, međutim nije imalo sluha za time.
Brzeć ima problem vodosnabdevanja, došla je gondola i svaka čas i to je dobro, ali je otvorila mnogo drugih problema koji treba da se reše, koji nisu, da kažemo, rešeni u nekom prethodnom periodu. Sve su to neki problemi, pored novih radnih mesta, pored investicija, svedoci smo da zbog ove situacije i Pompeja smanjuje broj radnika i Pecini i Foodland. Znači, ako ne budemo solidarni, ako ne prepoznamo prioritete opštine Brusa, ako ne damo svi neki doprinos sa idejama, sa sugestijama, sa primedbama, mislim da nam se ne piše dobro. Zato apelujem i malo pre i na bivšu i na sadašnju vlast, da svi nekim, da kažem, idejama, sugestijama, primedbama damo smernicu u kom pravcu opština Brus treba da ide u 2021. godine i nadalje i šta su to prioriteti u kom pravcu treba da se razvija. Pored, da kažem, tih sugestija, primedba vezano za poljoprivredu, za javnu rasvetu, za mesne zajednice, mislim da pomenuli smo tu malo pre i sport, znamo da u nekom periodu prethodnom opština Brus je imala 14 fudbalskih klubova, ne fudbalskih klubova, nego sportskih klubova, da smo imali savez sportova, da smo imali državnog prvaka u motokrosu koji je tri puta bio državni prvak, tri godine za redom i treći na Balkanu, da je ukinut taj automoto klub, da je od 14 klubova došao na 6 i da tih 6 sada imaju 1 000 000 dinara za narednu godinu. Znamo da je bilo zloupotrebe u sportu, ogromna sredstva su išla u nekom prethodnom periodu, zloupotreba, neki su dobijali 100%, neki nisu dobijali ništa, pa su sudskim postupcima vraćali sve to i opštine to koštalo puta dva. I danas smo mi kao grupa građana sugerisali da to ne može da bude na ovom nivou. Vidjet ćemo, možda će biti neki rebalans za 3-4 meseca u narednom periodu da se usaglasi, jer imamo, mislim, da imamo tu i advokaške klubove, i košarkaške, i fudbalske, i svi treba da imaju pravu po zakonu sportu, pravilniku. Znamo mi da ova opštinska vlast za ovih 6 meseci ne može da reši sve probleme. Mi ju samo kažemo koji su, a oni neki izaberaju prioritete. Zajedno sa nama, ako treba i ako nas zovu, mi ćemo reći problem je. Znači, zdravlje, radno mesto, investicija, poljoprivreda, sport, kultura i sve ostalo dolaze tamo. Mi smo spremni za saradnju i za priču. Pored toga, imali smo neki, da kažem, tu sugestija vezano za punjenje budžeta, vezano za probleme. Vidimo da budžet se ne puni kako treba i to je srazmerno situaciji. Znači, dali smo neke predloge za montažne objekte, da se to jednom popiše, da znamo da ljudi koji imaju te montažne objekte su na neki način, da ne kažemo, manuti. Kad su dobili to, da se to popiše, da se ubaci u budžet, da se naplati ako oni rade po kvadratnom metru, da to ode u budžet opštini Brusa, opština da usmeri ta sredstva, što vidim da je novim planom koji je predviđen za sledeću godinu da će to i biti. Pored toga, tražili smo da se vidi šta je sa projektima za ozakonjenje. Znamo da 3.000 objekta u Brusu je popisano da nemaju građanskih dozvola, što privatnih kuća, što privatnih subjekata. Znamo da je problem što je faktičko stanje na terenu jedno, a u planu generalne regulacije Brusa ili planu detaljne regulacije predviđeno drugo, da se nađe neki modus kako su druge opštine, da bi ti, da kažem, građani i privredni subjekti mogli da ozakone svoje objekte, dobiju upotrebne dozvole kako bi mogli da obavljaju svoju delatnost. Vidjet ćemo kako će to da, jer je to jedan od prihoda opštine koji do sada nije bio. Također smo sugerisali danas da ima odluk iz 2017. godine koja je doneta ovde na Skupštini, da EPS, Telekom i sve druge, da kažem, službe, odnosno javne preduzeće koje imaju svoje objekte u gradsko-građevinskom zemljištu, se naplaćuje. Imamo tamo da je 2000 dinara po kvadratnom metru, znači za bandere, za stubove javne rasvete i Telekoma. Odluk iz 2017. pitali smo danas da li se to naplaćuje, ako ne, kada će biti, jer ako treba da se promeni, ako ta odluka nije dobra, jer je to još jedan od prihod. Ako mi, znači, opština Brus uradi javnu rasvetu u nekoj mesnoj zajednici ili u opštini i stavi sve što treba, a onda posle EPS naplaćuje tu javnu rasvetu, šta to znači? I Telekom. A Telekom i EPS naplaćuju od kablovskih operatera koji isto koriste, da kažem, te stubove i bandere. Zašto bi ja vama ili nekome, bilo kome, kupio auto, sipao gorivo i dao taksi vozilo da vi vozite, da naplaćujete, a ja nemam ništa. Znači, ja finansiram u vas, a ni ne vraćate opštini ništa. Tako da, mislim, to će biti jedan od prihoda. Ovo za javnu rasvetu, rekli smo da treba da uđe u javno-privatno partnerstvo kako bi se smanjili troškovi održavanja i svega ostalog. Normalno, pre toga da se izvrši neka kontrola i popis svih tih
produžetak mreže, da li je bilo pravdano ili nije, vidimo da je tu mnogo para otišlo u zadnjem periodu. I na kraju da kažemo, mi smo tu i to smo rekli, ušli smo sa programom, bez obzira na političko opredeljenje, sve što je ono dobro sugerisat ćemo, da li pre Skupštine, da li posle Skupštine, danas je predsjednica izlazila više puta, pa je, da kažemo, neke stvari naše tu demantovala, izlazio je i moj kolega, pa je rekao da bio je rasprava za plan kapitalnih investicija, što se tiče budžeta, bio je samo nacrt, a nije bila rasprava. U drugim opštinama se poziva i jedna i druga strana, pa se priča, diskutuje, pa ko ima većinu, taj usvaja i sve ostalo. Mislim da mi ovde ne treba da gledamo na političku pripadnost, da ne treba da gledamo ko je iz koje stranke, da svaka ideja koja postoji i koja se rađa od svih nas ovde 29 koji smo prisutni, da treba da građani čuju, pa oni samim tim neko odluče da li je ta ideja i da li je taj naš predlog dobar ili ne. Neke ideje se ovde usvaja, mora bi da napomenem da što se tiče mesnih zajednica, u nekom prethodnom periodu imali smo 34 mesnih zajednice, 5 su bile ukinute 2017. ili 2018. godine. Na našu inicijativu grupe građana dr. Duta vraćeno je tih 5 mesnih zajednica, da svi imaju tretman isti u opštini Brus. Da kažem, vlast trenutno sada u Brusu je to prihvatila i vratili su, da kažem, tu neku odluku koja je bila diskriminatorska, tako mogu da kažem, jer imamo na jednoj strani da neke mesne zajednice su potrošile, prekoračile budžete, a neke mesne zajednice su ukinute. Sada je to vraćeno, svih 39 mesnih zajednica postoje. Ako svi građani u tim mesnim zajednicama plaćaju poreze, obaveze, mislim da imaju isto pravo i da se finansiraju i da se rešavaju njihove probleme. Tako da, malo da kažem, smo bili širi, sve što treba stavimo vama sad na usluzi, sve što treba da pitate, mi smo tu. Danas smo bili uzdržani vezano za budžet, jer nismo dobili, da kažem, odgovore za neke naše predloge koji su bili za kapitalne investicije. Bilo je malo, da kažem, šire, asfaltiranje svih ulica u opštini Brus i projekat, odnosno u gradskom naselju. Mi smo dali tamo, kad je trebalo da bude za plan kapitalne investicije, neke ulice koje su u prvoj zoni i dali smo predlog. Tamo gde je prva zona, gde je najveći porez, gde ima najveće privrednih aktivnosti i privrednih subjekata, tamo treba prvo i prioriteti da budu. A onda sve, međutim, i tako smo to i dali, nešto je usvojeno, nešto nije, malo je ostalo, tako da smo bili danas uzdržani što se tiče budžeta, ali to ne znači da će u nekom narednom periodu sa nekim odlukama kao i do sada što su bile dobre ili ne podržati, tako da ako ima pitanja. Samo još kratko, jer nešto današnje raspravi o budžetu, znači smatram da su opredeljena sredstva za Dom zdravlja od 3,5 miliona neshvatljivo malo u momentu kad je ovakva epidemiološka situacija. Takođe, nisam vidio nigde da se u budžetu opredeljena sredstva za verske i crkvene zajednice. Mislim da u zemlji u kojoj se po zadnjem popisu 85% stanovništva opredeljuje kao pravoslavni hrišćani, bi morala i opština da opredeli neka sredstva za crkvenu opštinu našu. Da, evo ja samo da dopunim moj kolegu, malo pre sam ispustio kad sam rekao da sad nam je treba, odnosno u narednom periodu i u sledećoj godini nam treba najviše solidarnosti i zdravlje i onda da svaki čovek koji ima, da kažem, neke mogućnosti da pomogne, i danas je lep gest bio, da kažem, od vladajuće koalicije koja je na predlog, evo, Neše koji me sugerisao, zajedno sa njima smo podržali da se odreknemo deo od dnevnice da za pomoć Lazarević Milivoj u Botonji zbog socijalnog stanja, dobra ideja, znači svako ima neku ideju koja je dobra i ako je dobra, podržat ćemo Neša iz Brusulona, to je da, ja sam razgovarao sa Ivanom Markovićem koji je šef odborničke grupe SNS, on je to predložio, nije važno ko je predložio, važno smo svi mi podržali i da smo solidarni. To je jedan primer kako treba da budemo u 2021. godini. I ne samo mi, nego svaki čovek koji to može, bez obzira gde se on nalazi, znamo da mnogo naših ljudi ima u Beogradu, koji su na odgovornim i dobrim mestima, da treba to iskoristiti. Znamo da mnoge naših ljudi ima u dijaspori i na istoku i na zapadu, koji su na dobrim mestima, imaju dobre firme, solidne, pomagali su u nekom prethodnom periodu Brusa, da sve to treba staviti u funkciju ove opštine razvoja, opštine Brusa sa prioritetima,
koje zajedno sa njima trebamo opredeliti u nekom narednom periodu i iskoristiti. Ja sam mišljenja da trebamo imati jedan dan za ljude iz dijaspore, gde bi rukovodstvo, svi činioci pozvali te ljude kad prođe sve ovo na jedan sastanak da dođu, bez obzira da li su u Rusiji, da li su u Kanadi, da li su u Uzbekistana, da šta imaju oni od predloga, od sugestija, od, da kažem, projekta koji mogu da podrže sa svojim privrednim subjektima sa kojima rade i kooperantima na zapadu i na istoku, da dođu i da brus te potencijale koje ima i reke, i nacionalni park, i rude, evo, i bazalt, i zeolita, i svega ostalo, stavimo to u funkciju zajedno sa njima, jer pare su u velikim, osim jakim i državama, a naših ljudi tamo imaju, čujemo da imaju dobre kontakte, znamo u nekom prijateljnom periodu da su tu bili aktivni, treba i ponovo vratiti ovde, uvažiti ih, sakupiti ih, saslušati njihova, da kažemo, uvažavanja, odnosno njihove predloge, njihove sugestije, njihove primedbe, naše mogućnosti, koje staviti to, da kažemo, u jedan cilj koji treba da bude svima nama u narednom periodu, bez obzira kako se zvali i odakle potičemo. I to je još jedan apel, da kažemo, nas kao grupe građane za ovu vlast i za sve ljude dobre volje, i samo takvi možemo da prevaziđemo ovu situaciju koja je trenutno sada među nama, i mislim da je ovo 2020. godina jedna od najgorih godina posle 99. godine koja je bila ratna u Srbiji. I ne znamo kakva će biti 2021. Znamo da mora da budemo solidani, ako tako ne budemo, neće moći da funkcionišemo. Ovim putem u moje ime želim da se zahvalim prvo svim građanima opštine Brus koji su nas glasali i koji prate i podržavaju sve ove naše aktivnosti, da im poželim prvo dobro zdravlje, sreću i sve ostalo u 2021. godini, i da zajedno svi od prvog do poslednjeg i odbornika i građanina od Blaževa dole do Zlatara radimo u istom cilju, a to je da bude opština Brus na prvom mestu.